Sunce je izašlo, novi dan počinje. Mnogo treba naučiti čim se ustane. Krugli šančići. Krugli šančići. Kruglišani, dođite nam što pre možete. Nema veze što ste mali, nije važno to. Bitno je da pitanjima nađeš odgovor. Hej, krugli šančići. Krugli šančići. Brzo ćete vi porasti, kruglišančići. Kruglišani. Kula. Zdravo. Zdravo, Ježiću. Svašta, baš mnogo imaš kockica. Mnogo. I šta ćeš sagraditi? Kulu. Kockice. Neverovatno. Super. Joj. Može jedna kocka? Jedna? Jedna. Uzmi. Ja bih jednu, mogu li? Ja bih samo jednu. Može jedno. Vidi, Ježiću, odlično mesto za gradnju kule. Aha. Oj. Da, od jedne kockice nećeš moći da sagradiš kulu. Neću moći. Ježiću, treba ti više kockica. Gde ćeš ih naći? Daj mi! To je kockica! Ja hoću ovu! Ja sam je prvi uzeo! Prvo sam je videla! Nisi, ja sam! Daj mi! Mališani, pogledajte. Ježić se vratio. Evo jedne kockice! Još jedne! I još jedne! I još jedne! I još jedne! Sad ih ima mnogo! To je kula. Jedan i mnogo. Jedna kockica! Mnogo kockica! Ide jedna Kamila, ide druga Kamila, ide treća Kamila i još jedna. Kamila sad ima mnogo, na daleki put sad idu. Joj, još jedna kapljica! Mnogo kapljica! Jedan. Baš puno! Nijedan. Jedan, Mnogo! uzet ću jednu lubenicu i još jednu lubenicu i još jednu lubenicu i još samo jednu. Lubenica ima mnogo, To treba! pomoć nama stvarno treba. Lubenica ima mnogo, pomoć nama stvarno treba. Tuba. Zdravo! Zdravo! Zdravo, mališani. Šta radite danas? Ja ću da pravim parobrod. Prvo sam, crvene su moje.
crveni parobrod i plava kuća. Veoma lepo. Daj, to je dimnjak za moj parobrod. Ne, to je dimnjak za moju kuću. Kako da mališani odluče čija je to tuba? Ja ne znam. Prvo, naravno, treba odrediti koje je ona boje. Saznajmo. Nije crvena. Nije. Nije ni plava. Nije. Žuta? Nije. Zelena? Nije. Nije ni crna. Nije ni bela. Pa kakva je onda? Meni se čini da je ona malo plava i malo crvena. Malo ovakva. I malo ovakva. Kakva je? Kakva je? Da, upravo takva. Ljubičasta. Ljubičasta. Tačno, ljubičasta. A čija je onda ona? Tvoja. Ne, tvoja je. A kako? Evo. Kuća i parobrod sa dimnjakom. Kako su lepe ove ljubičaste tube. Ljubičasta. Šta se desilo, Ježiću? Nema ljubičaste boje. Njušenka, Zekane, hoćete li pomoći Ježiću? Boju plavu pomešat ćemo sa jarkom bojom crvenom i vidjet ćemo da li smo pomešali ih tek tako. Ne, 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 dobili smo boju novu. Plava i crvena boja, bit će otkrivena tajna moja. Možda zato niste znali vi. Plava i crvena boja, bit će otkrivena tajna moja. Dobit će se ljubičasta boja. Je to zvezdica, Zekane? Ne, Nije zvezdica. A ko? to je Ježić. To sam ja. To je Ježić. Ja sam zvezda, ljubičasta. Plava i crvena boja, bit će otkrivena tajna moja. Možda zato niste znali vi. Plava i crvena boja, bit će otkrivena tajna moja. Dobit će se ljubičasta boja. Dobit će se ljubičasta boja. Ljubičasta. Pandicino more. Nešto je ovdje čudno. Koga to imamo ovdje? Zdravo. Pandice, zdravo. Kuda si to pošla? Ovde. Razumem. Pandica je odlučila da se sunča. Na moru. Kako čudesno more. I kako lep tepihčić imaš, Pandice. Bel kao sneg. Riba, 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 riba. Zdravo. Riba. I akvarijum. Ne, nije akvarijum. More. More. Vidiš, vidiš. Jo, zaboravila sam. Pandice. Pobegla je. More.
Onda je riba kit. Kit. Kit, ba, kit. Ježiću, oprezno. Oj, Lepi beli tepihčić je postao crn. Pandica će se naljutiti. Šta da radimo? da ga operemo. Dobra ideja, Ježiću. Tepih treba oprati. Nije crn. Da, Ježiću, tepih više nije crn, ali još uvek nije beo, zar ne? Nekako je siv. Moram ga još prati. Siv? Da, ali je već svetliji. I dalje je siv. Siv je, ali već sasvim svetao. Crno je. Crno more. Bravo. Crno more. Nijanse. Tamno zelena. Zelena. Svetlo zelena. Evo ova jelka je zelena. I jabuka je zelena. Zelena. Hajde izaberi ti ko je ovde svetliji. A koji od kog zeleniji? Divimo se ovoj dekoraciji. Svi su iste boje, A opet su drugačiji. Crvena boja. Crvena. Svetlo crvena. Nije ukusna. Ova. Tamno crvena. A ova? Ova je ružičasta. Koje more boje je? Plave. I nebo isto plavo je. plavo je. Hajde izaberi ti ko je ovde svetliji. I koji je od koga plavlji. Divimo se ovoj dekoraciji. Iste su boje, a opet su drugačiji. Samo malo, Samo malo, veoma malo, veoma malo. ali ipak ima razlike. Balon. Zdravo, jagnjence. Kako imaš lep balon? Zdravo. Aha. Opa. A, Opala. Opala. Zdravo, jagnjence. Zdravo. Hajde da se igramo. Imam samo jedan balon. Super, igrat ćemo se zajedno. Njušenka! Hej, tu si. Ajde, on ima balon, možemo da se igramo sa njegovim balonom zajedno. Ajde, ne sad. Ajde, nešto da bude zanimljivo. Njušenka. Ne. A gde je balon? Nema ga. Odletao je tamo. Jagnjence, zar je balon na vrhu? Pandice, kuda si pošla? Na vrh, po balon. Jagnjence. Nema balona. A gde je balon? Gde je balon? Gde je balon?
Da, to je bio balon. Otkud on dole? Da li znaš možda, jagnjence? Sakrio sam ga. Oprostite mi. U redu je. Smislila sam. Gumica! Hajde, jagnjence! Evo! Zabavnije je igrati se zajedno. Čak i sa balonom koji je pukao. Jel tako, mališani? Gore i dole. Stoji kuća, na njoj krov, a nad krovom tamo više, nad njim lete oblaci, kao jato ptičica, kao jato ptičica. Dole sedi čupav pas, svoje podigao nos. Pandice, gde je tvoja mašna? Gore! A noge su dole. Pandice, gde je tvoja mašna? Gore! Joj, ne! Sad je dole! Gore kiša pada, dole pas na kišu laje. Gore nas čuva kišobran, dole para velika, dole para velika. Gore kiša stalno lije, dole pliva ceo svet. Dole pliva ceo svet. Meda. Pandice, zdravo. Boj! Šta je bilo? Avo, ne mogu da dohvatim. Zdravo! A šta je ovo? Ovo je... Ovo smeđe. Da! Ništa. Zdravo! Pandice, a da pozoveš drugare u pomoć? Mogu sama! Mogu sama! Pandice, kuda si pošla? Na vrh! Sada ću uspeti! Pandice, ne možeš sve uraditi sama. Ajde da pozovemo drugare. U pomoć! Molim vas! Stižite mi Bravo, mališani.
Kako ste jaki kada se udružite svi zajedno. Smeđa boja. Pandice, koja je tvoja omiljena boja? Smeđa. Vidi smeđe krzno ima meda, aha, aha. Meda, aha, aha. Ima meda, aha. Šišarke na medu sada padaju. Šišarke na medu padaju. Reši onda sedne na smeđi panj. Aha, na smeđi panj. Aha, na smeđi panj. Ispao je takav ovaj današnji dan. Danas je bio takav dan. Kako je lep ovaj smeđi leptir. Da, smeđe. Hajde da vidimo ko je još smeđ. Smeđe je konj. Majmun je smeđ. Smeđ je pas. Čak i sova ima smeđe perje. Kada bi se dugo sunčao i ti bi dragi smeđ postao. Kada bi se dugo sunčao i ti bi dragi smeđ postao. I bićeš, ti postaćeš smeđ. Ti postaćeš smeđ. Ti postaćeš, bićeš smeđ. Ko čokolada. Ti postaćeš smeđ. Ti postaćeš smeđ. I postaćeš, bićeš. Vrteške. Uj, Zdravo, Njušenka. Zdravo. Zdravo, jagnjence. Zdravo. Njušenka, čini mi se da je jagnjence pripremio za tebe iznenađenje. Izgleda da ima previše vetrenjača. Šta treba da uradite? Da ih podelim. Uj, hvala. Kako si to dobro smislila, Njušenka? Aha, jedna jagnjencetu, druga meni. Jagnjencetu i... Joj, Šta je bilo, Njušenka? nema više vetrenjača. Jagnjence ima više od mene. A ti si htjela da podeliš vetrenjače jednako. Aha, jednako. Možda će jagnjence uspjeti da podeli vetrenjače. Aha. Jedna tebi, druga meni. A ova opet tebi i... Oj. Opet nije jednako. Nije. Up. Opet nije jednako. Ne, neko ima više. Neko ima manje. Šta ćete uraditi? Ja. Zdravo! Smislila sam. Jedna ide jagnjencetu, jedna zekanu. Evo ti. I jedna meni. Sada je jednako. Pametnica si, Njušenka. Podelila ste igračke jednako. Niko nije praznih ruku. Jednako. Mališani, kako ćemo podeliti čizmice? Jednako. Da se niko ne uvredi, da se niko ne uvredi, da se niko ne uvredi. Niko, ma niko. Svaki cvet podelit ćemo, pečurke razdelimo po zakonu. Lakome delit ćemo svakome. Jedna
uvrediti se neće niko. Ko ima više listova? A ja imam manje. Oj, a sada? Sada manje. I dalje manje. I dalje. A sada? Sada imate jednako. Ura! Jednako, jednako, delit ćemo jednako. I tebi, i tebi, i tebi, i njemu. Jednako, jednako, delit ćemo jednako. Znači, uvrediti se neće niko. Znači, uvrediti se neće niko. Iznenađenje. Zdravo, jagnjence. Zdravo. Au, kako lep, slavnati šešir. To je za Njušenjku. O, izvoli, Njušenjka. Iznenađenje. Jagnjence, izgleda da Njušenku nije iznenadilo tvoje iznenađenje. Nije iznenadilo. Wow, kakav je to šešir? Je li tvoj? To je za Njušenku. Ovaj slavnati šešir je fantastičan, zar ne, Ježiću? Aha. Kako će Njušenka da se iznenadi? O, izvoli, ovo je za tebe. O. Oj. Wow, vidi ovo! Wow! Daj mi da probam. To je za Njušenjku. To je slavnati šešir. Da! Tako je, predivan je. Joj. Oj. Dobro jutro. Zdravo. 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 Pa zato Njušenka nije bila iznenađena tvojim iznenađenjem, jagnjence. Ona je spavala. Kakvim iznenađenjem? Izvoli. Kako panamski šešir. Jel ti se sviđa? Veoma. Divan šešir i divna priča. Zar ne, mališani? Iznenađena sam. A šta se desilo sa jagnjencetom? Jagnjence je iznenađen. Iznenađen sam. Opa, opa, opa. Bože moj, ništa slično u životu nisam video. Opa, opa, opa. Opa i wow. Nemam više šta da dodam ja. Budi ti iznenađen, budi ti iznenađen. Baš je lepo biti iznenađen. Jer bez ikakve je sumnje, jer bez ikakve je sumnje, ovaj svet je stvoren za iznenađenje. A kako ćeš mene iznenaditi, zekane? Vidi, šta mogu da uradim? Neverovatno. Još nešto? Opa! Odlično. Opa! Vidi šta još znam! Bravo, zekane. Baš si me iznenadio. O, podignimo obrve visoko i iznenađeno vikni. O, Sunce izašlo pa zašlo, to je neverovatna stvar. Neverovatna stvar. budi ti iznenađen, budi ti iznenađen. Budi ti
iznenađen. Jer bez ikakve sumnje, jer bez ikakve sumnje. Ovaj svet je stvoren za iznenađenje. Evo ih i mališani Zekan i Ježić. Zdravo! Mališani Zekan i Ježić krenuli su na obalu mora da se igraju. Šta je ovo? Brodić! Brodić! Šetnja. Mališani su zaželili da se provozaju brodićem, ali kako dospeti na brodić? Pogledajte, Zekan je nešto smislio. Zekan je našao dasku. Sada će dospeti na brod. Nije uspeo. Daska je prekratka. Kratka je! Kako dospeti na brodić? Doletet ćemo do njega. Skočit ćemo na njega. Zekane! Šta je bilo? Niste raspoloženi? Da, nismo raspoloženi. Zekane, Ježiću, treba da uzmete drugu. Drugu dasku! Dugačka daska! Da, dugačka daska, dohvatit će brodić. U pohod za novim znanjem, mališani. Da, napred, ura! Dugačko i kratko. Ovo je dugačka daska, a ova daska je kratka. Aha, dugačke uši. Kratke uši. Ide dugi voz i viče on kroz nos. Čihuhu! Iza njega nežan sladak ide mali vozić kratak. On ima samo jedan vagon. Dugačka šargarepa. Kratka šargarepa. Dugačka, kratka. Dugačka. Kratka. Dugačka. Kratka. Dugačka. Kratka. Dugačko je dugačko, dugačko je dugačko, dugačko je. Odmah iza kratko je, uistinu kratko je, ono baš takvo je. Dugačko, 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 dugačko. Odmah iza kratko je. Apsolutno kratko je. Uistinu takvo je. Kratko je. Sunce. Dobro jutro, Ježiću. Dobro jutro, Njušenka. Zdravo. Nije dobro jutro, nema sunca. Zaista nema sunca. A zašto ga ne nacrtate? Da ga nacrtamo? Ne možemo, nemamo olovku. Evo,
Bravo, Ježiću, našao si voštanu bojicu. Hvala. Kako je izgleda? Da, lepa mrlja. To nije mrlja, to je sunce! Njušenka, šta misliš zašto tvoj crtež ne liči na sunce? Sunce ne izgleda tako. Da, Ježiću, sunce ne izgleda tako. Ono je okruglo kao sat. Ili kao tanjir. Treba mi okruglo! Bravo, Ježiću. Dugme je također okruglo. Okreće se. Marisani, da li hoćete da vam pokažem trik? Ježiću, popni se na dugme, a ti, Njušenka, napravi krug oko dugmeta. Sunce! Okruglo! Tako? I ovako? I ovako? Sunce. Sunce je okruglo i jutro je dobro. Bravo, mališani. Dobro je! Dobro je. Krug. Zdravo! Zdravo, Njušenka. Šta je ovo? Ovo je krug! Tanjir. Kakav je tanjir? Okrugao. Pogledaj ti okolo, druže moj. Svuda vidjet ćeš ti krug, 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 krug. Svuda vidjet ćeš ti krug, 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 krug. Samo pogledaj u krug. I tanjirče čak i sad, kobasice, kolut taj, na dlanu dugmence, na prozoru je sunce. Ježić je okrugao! Njušenka je okrugla. I lopta je okrugla. Pogledaj ti okolo, druže moj. Svuda vidjet ćeš ti krug, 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 krug. Svuda vidjet ćeš ti krug, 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 krug. Samo pogledaj u krug. I tanjirče čak i sad, kobasice, kolut taj, na dlanu dugmence, na prozoru je sunce.